Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledaoci, dobroveče. Večeras ćemo pričati o medijima. U opštoj brzini življenja, da li smo uopšte sposobni da prepoznamo uticaj koji mediji ostvaruju na nas? Ko su vlasnici mas medija i na koji način oni u stvari kreiraju javno mnjenje? Zbog čega je već odavno poznato da glavni proizvod medija više nisu informacije, već samo publika? Postoji li način da se odbranimo od tako rđavog uticaja medija? O ovim i nekim drugim pitanjima razgovarat ćemo i odgovarat će moji večerašnji gosti, profesor Fakulteta političkih nauka, profesor komunikologije, gospodin Miroljub Radojković. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. I gost domaćin serijala Agape, psihijatar Vladeta Jerotić. Odmah na početku da kažem, poštovani gledalci, vi ćete imati priliku da postavite i pitanje našim gostima na broj telefona 3612111. Profesor Radojkoviću, zamolio bih vas na početku da nam kažete jedan kratak uvod uopšte samu istoriju medija. Kako su oni nastali, kao proizvod kojih ljudskih potreba i zbog čega su doživjeli takvu jednu munjevitu ekspanziju? Za takav kratak uvod bila bi nam mala i ova cela emisija, ali da skratimo priču, verovatno su jasni razlozi i vama i svakom ko bude razmišljao o tome da čovjek živi u dve dimenzije. Ono što zovemo život realizuje se kroz prostor i kroz vreme. I čovjek u svojoj kratkoj egzistenciji želi da ostavi neki trag, neko zaveštanje. I želo je oduvek da ono što zna ili što je saznao da podeli sa drugima, kao na ovoj trpezi. I naravno, da bi stigao do drugih, mora da savlada i prostor i vreme. I onda je razmišljao kako da ta svoja znanja, te svoje, kako mi kažemo, mentalne sadržaje, prenese kroz te dve dimenzije i sa jedne strane izumeo je načine da poruku koja je dotle bila ograničena u jednom pojedincu, išla je dotle dok on ide da je saopšti, trajala je onoliko koliko je trajao njegov život, produži kroz vreme na taj način što bi utisnuo materiju. I razni oblici materije od nekih zapisa, raboša, glinenih pločica, pa danas do štamparija, videodiskova i tako dalje, služe tome da informacije fiksiraju i da ih neko kasnije vreme ko želi upotrebi. Na drugoj strani da savlada prostor, trebalo je ubrzati kretanje ljudi. I tome su služili onda naravno razni izumi od konja do jedrenjaka, a posle se poruka nekako osamostalila kad je mogla da se fiksira u pismu ili na drugi način i počela je da se upućuje samostalno, bez svog tvorca, na veliku daljinu. Pa pored tih izuma koje sam pomenuo, počela je da se širi brzinom struje kroz žice, pa posle brzinom elektromagnetskih talasa bez žice. I na bazi te dve vrste borbe da se očuva ljudska misao kroz materiju i kroz energiju, nastali su masovni mediji koji danas takođe koriste bilo materiju, bilo energiju. Jedni su elektronski, drugi su, kako ih zovemo, štampani. A zbog čega su tako se brzo razvijali? Razvijali su se brzo ne iz neke svoje autonomne povesti, nego zato što su ljudi, odradivši se od prirode, počeli da žive na mnogo drugačiji način i počeli su da žive u mnogo većoj neizvesnosti, kontrolišući veću teritoriju nego što je bila nekakva plemenska zajednica ili klan, gde su svi svakom bili rod pa su znali šta se događa, kao i danas u selima što se brzo širi glas. To su neki procesi koje mi znamo, industrializacija, pa su te fabrike povukle ljude u velike gradove, pa je nastala urbanizacija. Pa je društvo počelo da gubi orijentaciju, pa su nastali čitavi slojevi
koji njime upravljaju, ta birokratizacija. Tako da modern čovek ne može da svoje mesto u svetu definiše drugačije do da se prema nečemu odredi. To prema čemu bi se odredio je vrlo nepregledno veliko i tu mu mediji služe da kažu eto ti živiš tu u ovom vremenu, oko tebe se dešavaju te stvari. Pa onda mi zavisimo od medija zato što mislimo o mnogim stvarima, želimo mnoge stvari, a njima niti prisustvujemo, niti smo im svedoci, niti smo im učesnici, nego na njih reagujemo onako kako smo dobili sliku, ton ili informacije preko masovnih medija danas. Profesor Jerotiću, kako biste vi ocenili današnje medije kod nas i u svetu? Da li vam se sviđa sadržaj koji oni prenose? Posle ovog dobrog uvoda koji nas je uputio da dalje širimo lepezu razmišljanja o medijima, rekao bi da je čovek biće komunikacije i biće zavisnosti. Pomenuli ste malo pre zavisi od medija, tako da mi je zgodno dođe da nastavim sa ovakvim razmišljanjem. Čovekovo biće je u suštini biće zavisnosti. To potiče od zavisnosti deteta u majčinoj utrobi, pa kad se rodi dete prvi godinu, dve, tri, ali kasnije stalno je od nekoga ili nečega zavisno. Mnogo je lepše kad je od nekoga zavisan. A kad tog nekog nema više, ne da je umro, nego iščezo, nema ga. Ljubavni par se raspao, majke nema, oca nema, onda postajemo zavisni od nečega. To nešto biva u negativnom smislu reči, naravno mediji. A komunikacija je isto normalno biće ljudsko. Zašto je važno naglasiti da je biće komunikacije? Jer mediji nisu prirodan način komunikacije. Prirodan način komunikacije je naš odnos ja-ti, kako bi rekao veliki Martin Buber, ja-ti, koji se onda vremenom gubi, kako su mediji jačali vremenom sve više. Neizbežno je bilo, pitali ste kako je brzina išla tako, pa sa tom prvoindustrijskom revolucijom, posle tehnološkom revolucijom. U okviru tehnološke revolucije imate informatičku revoluciju i to je onda mediji su na prvom mestu. Pošto se sve to ubrzava nekako ili sa nama čini da se jako život ceo ubrzava, mediji zamenjuju komunikaciju i sad to počinjemo onda da govorimo naravno na negativan način o medijima. E sad to je vrlo, treba biti oprezan i to ćemo nadam se i uspeti, da ne budemo ni po babu ni po stričevima, koliko možemo objektivni. Mediji kao sve što je izmislio čovek, od točka preko baruta do atomske energije, može da se upotrebi i zloupotrebi. Da li ste zadovoljni kako je stanje u medijima i kod nas i u svetu? Pa ne. Mogu biti nezadovoljan, a reći da su neke stvari neizbežne. Dobro, vi ste to već unapred postavili pitanje, još nismo do toga došli kako se odbraniti, na primjer, od negativne strane medija. Ali mediji, malo pre sam rekao, zamenjuju ljudske odnose. Zato nisam zadovoljan. Internet. Taj jedan od tvoraca interneta je John Gage. Naš časopis Iskra, jako dobar. Iskon. Iskon, tako je, vranjanski časopis Iskon koji neredovno izlazi. Objavio je jedan prilog na temu interneta gde on sam kao tvorac interneta govori negativno o internetu i upravo govori o nedostatku strasti, u dobrom smislu reči strasti, koje se javljaju samo u neposrednom dodiru sa ljudima. Čovek sa čovekom je ono što je ljudsko, duhovno, fizičko, intelektualno, emotivno biće. Čovek sa čovekom, čovek komunikacije. Kada toga nema ili sve manje ima, e sad to je pitanje zašto je to tako, naravno, onda mediji, internet, postoji već bolest zavisnosti od interneta i sad smo opet na zavisnosti, da je čovek zavisno biće. Kako biti nezavisan? To je problem filozofski, religiozni, psihološki. Neprekidno hoćemo da smo nezavisni. Odlično, pričat ćemo svakako i o tome.
Mogu li ja da dodam samo nešto? Pažljivo slušam svog sagovornika i to je možda ono što mediji ne dozvoljavaju. Ljudi koriste medije nepažljivo. Zaista je čovek animal simbolikum. Znači, životinja koja živi u svetu simbola. I nama su prirođene dve vrste simbola, verbalnih i neverbalnih. A kad pogledamo savremeno društvo i kulturu, vidimo da su to ogromne simboličke vavilonske kule u kojima su mnoge simbolske tvorevine proizveli sami mediji. Ono zašto ih možemo optužiti jeste na tragu ideje kolege Jerotića. Medijum kao reč znači da nešto posreduje, da se negde umeće. Svaki medijum, znači ta tehnika da produžimo ljudsku komunikaciju, pomaže da budemo brži, da idemo duže u prostor i vreme, ali nepovratno uništava prisustvo drugog. To je jedan tehnološki usud kome se izgledan više ne može izmaći, jer moramo da priznamo pre nego što procenimo medije na ovaj ili onaj način, kako je rekao Vladeta. Zamislite kako bismo živeli danas da njih nema. Pretpostavimo da sutra stanu sve ove naše stanice i da ne izađe štampa. Prva reakcija bi bio šok, strah, panika, dezorganizacija. Moderan čovek jednostavno bez njih više ne može, pa bilo da proizvodi ili čak da kažemo i u tom ljubavnom odnosu bez SMS-a ili neke druge tehnologije, teško bi se i partneru javili. Tako da su oni nužnost savremenog duha vremena i ovakvog društva kako imamo, a ako su te forme življenja ljudi bolesne, koliko su one bolesne, toliko su i mediji simptom ili bolest. Psiholozi kažu da čovek najteže podnosi neizvesnost u stvari, a mediji bi trebalo da jedna od glavnih njihovih funkcija bude otklanjanje te neizvesnosti. Zaista, možete li vi zamisliti današnjicu bez medija? Teško, ne. Što ne znači da ne možemo živjeti bez medija, jer živimo sa medijima, a možemo i bez njih, ako možemo bez njih. Pa tu počinje patologija zavisnosti. Ujutru se otvori televizor i mnogi koji ne rade, ceo dan gledaju televizor. Onda se zaspi za televizorom, onda dolazi do rastanka braka, jer muž celu noć gleda televizor, neće ni ide u krevet, ni sa ženom, ni bez žene. Ujutru ga vidi žena u stolici, televizor je upaljen, on spava. Dakle, problem opet zavisnosti, ali vraćam se na to da čovek zavisno biće. Znate, to je težak problem nezavisnog, a opet je jedini važan problem da smo bar u nečemu ili povremeno nezavisni. Ne možemo biti. Ako nema medija, ima alkohol. Ako nema alkohola, ima duvan. Ako nema duvana, ima droga. Ako nema droga, ima tableta, nije isto. Postoji tabletomanija i narkomanija, ali danas je čovek jako zavisan. Bilo je ranije zavisnosti, ali zavisio je čovek od čoveka. Ne uvek u dobrom smislu reči, sad počinje marksizam. Ne uvek u dobrom smislu reči, jer se otuđivao čovek od čoveka odavno. Taj problem otuđivanja nije novo, uvek pominjem apostola Pavla u poslanici Efescima, i to je dobro prevedeno, ta grčka reč, je otuđenje. Kaže apostol Pavle u poslanici, otuđenje, znači nije novo. Naravno, danas je to otuđenje napredovalo mnogo više. Od čega se otuđujemo? Apostol Pavle kaže od Boga. Drugi možda kaže od prirode. To je opet ono, Jean-Jacques Rousseau, vraćanje prirodi. Veoma teško to ide danas, vraćanje prirodi, jer smo i prirodu izmenili, a onda se priroda nekim bumerangom vraća, pa nam uzvraća to što smo je ovako iskorišćavali bezumno. Profesor Radojkoviću, vi ste baš u vašoj knjizi naveli jedan eksperiment koji je u Francuskoj urađen, gde su određenu grupu ljudi abstinirali od televizije i recite nam, evo da ne otkrivam ja baš sve, kakvi su rezultati bili? To je na tragu jedne metafore koja kaže da će se naša civilizacija izlečiti od raznih bolesti, pa čak i ovog otuđenja. Kako reče jedan autor, kad
se bude čovek nalazi u onoj pozi Rodenovog mislioca, sedeći i razmišljajući, ispred njega je ekran televizora ugašen. Taj eksperiment je eksperiment ljudi koji su tragali za odgovorom na večito pitanje da li ima i kakav je uticaj medija na ljude i naročito televizije među tim medijima koja je danas najprominentnija ako ne izgubi bitku sa internetom. Ideja je bila ponuditi dobrovoljcima novac, to je legitiman način sociološkog eksperimenta in vivo, da potpišu i pristanu da abstiniraju, odnosno ne gledaju jedno duže vreme, recimo 3 meseca, televiziju. Da taj tehnološki aparat u svom domu isključe. I pokazali su se zanimljivi rezultati koji zaista i mogu da objasne ovo zašto se mi uzdržavamo od neke krajnje, barem ja, presude o značaju ili o kvalitetu medija. Jedan broj ljudi je odmah posle 5-6 dana odustao, vratio nagradu i rekao mi ne možemo više, to su ovi već zavisnici, kao i od alkohola i od duvana i tako dalje. Izašli su iz eksperimenta. Jedan manji broj koji je izdržao saopštio je posle istraživačima zanimljive svoje utiske koje ja zovem tim stalnim pitanjem gde je drugi i gde je ljudska prisutnost. Rekli su da su, zahvaljujući abstinenciji od televizije, videli život iz jedne druge perspektive, da su otkrili koje probleme životne ili adolescentne imaju njihova deca, da su počeli kao porodica da žive na jedan kvalitetniji način koji ih je zbližio, da su bolje razumeli ili malte ne ponovo otkrili svog bračnog druga. Tako da su svi ti, da tako kažem, sa stanovišta antropologije ili filozofije rezultati sjajni. Ali zabrinjava onaj drugi rezultat, da li bi oni izdržali još dalje od 3 meseca ili bi se ponovo vratili, jeli, toj žvakaćoj gumi za oči, kako već neko zove televiziju ironično. Pa da, ali ima ipak ljudi koji ne gledaju uopšte televiziju, jer ne zaboravimo i to. Donald Kaplan, sad već pomalo zaboravljeno ime veliko psihologije, pisao je o psihopatologiji gledanja televizije pre mnogo godina i naš dobar časopis Ugledan kultura objavio je to. Ceo broj je bio posvećen televiziji pre dosta godina, sačuvao sam taj broj i pogledao sam ovih dana ponovo. David Kaplan kaže, gledanje televizije je ne samo traćenje vremena, nego i opasnost. Ja gledam samo ragbi utakmice. A ipak je gleda. Ragbi utakmice, povremeno, gleda povremeno, da. Ali ja mislim da ima ljudi koji ne gledaju televiziju. Ja ne znam, vi imate veći, bolji uvid u to. Zar ne mislite da ih ima? Taj broj nije veliki, ali mora da ih ima. A zar ne bi bili zanimljivi ti ljudi? Ali pogledajte sa stanovišta današnje civilizacije. Onaj ko ne koristi medije, bilo koju vrstu, već spada u ljude koji su iz modernog društva izopšteni. Jako teško je bolestan, ili je jako siromašan, ili je jako star pa ima fiziološke probleme. Tako da se to ostavlja na stranu kao izuzetak. Da, zanemarljiv procenat. A odnos prema bilo kom mediju je odnos pojedinca prema tehnologiji. Tehnologija nosi potencijale i oslobađajuće i porobljavajuće. Prema tome, svako od nas je slobodan, svako od nas upravlja tom tehnologijom, svaka od tih mašina ima prekidač, ima daljinski upravljač i čovek se uopšte ne mora osjećati tu nikakvim rolom. Da, ali nije slobodan, u tome jeste stvar. Njegova nesloboda dolazi iz drugih sfera, pa onda on beži možda u okrilje tih medija. Pa naravno. A ne da nije slobodan, uvek ih može isključiti. Bog mu je dao slobodu, ali sloboda je najteža od svega. Može da isključuje, ne isključuje, jer ga spasava od neizvesnosti, to je opet ono isto što ste pomenuli malo pre. Ili mu služi za bekstvo od stvarnosti? Bekstvo, najčešće bekstvo, ali dobro, ne moramo to tako samo negativno govoriti, malo pre ste i lepo rekli, treba baš to sad postići ćemo, ja mislim, šta bi bilo pozitivno u medijima? Šta bi bilo pozitivno? Oni su za naš žiroskop, oni nam daju sliku, nude neke konture, slike sveta koje mi možemo da poverujemo, ne moramo da poverujemo. Može se mnogo iz njih naučiti. Svako od nas je verovatno
danas opremljen tolikim brojem informacija koje nije poneo iz škole, nego iz ličnog iskustva, životnog i sa medija, knjiga, literature, sve jedno. I naravno služi nam za orijentaciju, moderno društvo, to se zna, raspalo bi se bez te koordinacije na bazi informacija koje moramo razmenjivati da bismo zajednički obavili neke poslove, ili rad već usitnjen, razmrvljen. Tako da uzdržavanje od medija po jednog pojedinca može biti njegovo prosvjetljenje, može biti njegova nirvana, može biti njegovo podvižništvo, ali ovako kako je konstruisano društvo 21. veka, ono bez njih ne može. No, vidite, manastiri, dobro ste rekli, podvižništvo, pa u manastirima se relativno mali broj. Ima manastire koji imaju televizor, ali relativno mali broj. I to je baš neki podvig i to je zanimljivo. Onda, naravno, manastirski život je malo drugčiji nego naš običan sekularizovan život. I viđenje suštine života je drugačije. Da, onda i ne pada im teško. Zato volimo da odemo u manastir radi tišine i radi mira nekoga, jer onda isključujemo se iz ovakvog dosta mučnog i ubrzanog života. Ali uvek se nadamo da ćemo se vratiti. Malo ih je, retki ostaje. Ne ostajemo u manastiru, nego se vraćamo, da. Profesor Jerotiću, još je Dostojevski u Zlim dusima rekao da je malo danas slobodne i svoje pameti. A Sartre i Markuze kažu da ono što zovemo slobodnim izborom već je neko drugi pripremio umjesto nas. Oni misle da je naša prva priroda koju smo imali pre nego što su se pojavili mas mediji bila drugačija. Dakle, moje pitanje je koji su to podsvesni i nadsvesni motivi koji navode masu da poruke zapaze i da ih kasnije slede? Sugestibilnost i autosugestibilnost čoveka. Prvo, ne znamo ljudsku prirodu, šta je primarna priroda, sekundarna, čak i o tercijarnoj prirodi govore. U hrišćanstvu kaže se prvobitna priroda, Božja priroda, pre pada u greh. Ali pad u greh nije samo, uvek to kažem iznova, to nije samo judeo-hrišćanska. U gotovo svim mitovima starih naroda imate, nešto se desilo, ne kaže uvek greh, nešto se desilo i komunikacija, odnos sa nadsvesnim u nama, odnosno sa duhovnim bićima, je prekinuta. To je u hrišćanstvu pad u greh. To je primarna priroda, onda već je otuđena, znači sekundarna priroda. Onda dolazi civilizacija, ne uvek i kultura. Nekad se civilizacija i kultura enciklopedijama izjednačavala. Sada sve manje, imamo sve više primere ili civilizovanog pojedinca, pa i narode koji nisu kulturni, a imamo i obratno, baš kod Srba, da su kulturni, a ne civilizovani. To sam video zbilja tako. To sve već i jaz, to je i Špengler još predvideo, taj razmak sve veći između civilizacije i kulture. Čovjek je neobično sugestibilno biće i to je mene uvijek zanimalo i nije toliko ni pisano o tome. Neškolovan, visokoškolovan. Svaki posjeduje mogućnost sugestije, ali i autosugestije. Naravno što je veće ne obrazovanje toliko koliko sazrevanje. Obrazovanje, informatika, vi ste malo pre spomenuli s pravom informacije, ali informacije ne čine čoveka, čak ni obrazovanim. Samo na izgled obrazovanim. Čini sazrevanje. Nema pune zrelosti do kraja nikad, to znaju i psiholozi, a i u religiji je tako lagano sazrevamo, ako sazrevamo. Što smo zreli iznutra, ipak smo nezavisniji, nikad potpuno nezavisni. Ne postoji apsolutna sloboda, to je Sartrova rečenica. Iako je Bog dao na neki način čoveku, pa ne kažem baš apsolutno, ali dao mu je neograničnu slobodu. To je ono najteže kod shvatiti. Da je Bog apsolutna ljubav i da nam je dao skoro apsolutnu slobodu. Sartre je bio na ivici negde. Ateista, marksista, jedno vreme, posle više nije. Ali u njegovim komadima, jako zanimljivim komadima, dramama, naslućuje se ipak jedna judeo-hrišćanska prošlost 2000 godina kod njega. Tako da reč apsolutna sloboda može da zbuni tako. Ne, to je tako negde. Čovjek nije slobodno biće jer je jako sugestibilno.
i deluje. I sad mediji su ti koji na nas deluju jako sugestivno. Ako smem samo da vas tu prekinem, prosto da iznesem jedan primer koji je profesor Đuro Šušnjić u uvodu svoje knjige Ribari ljudskih duša naveo, što ga je u stvari podstaklo da čitavu knjigu napiše. On je čuo svoje dete dok je spavalo, bunca jedan slogan reklame. Stedite kod Ljugo banke, tako nešto mislim da je. On se tu zaprepastio i krenuo da analizira. Ja vas pitam šta je to duboko podsvesno, jer da li tu uopšte razum može da kontroliše te neke poruke koje se svakodnevno mogu čuti preko medija? Pa može, ne, baš toliko ne, ali zato mora da bude prvo razuman čovjek. A i to je nedovoljno, jer je um iznad razuma. Znači čovjek je fizičko, emotivno, razumno i umno biće, pa onda duhovno biće. I to su sve kategorije koje zahtevaju sazrevanje od fizičkog, ajde čovjek nekako sazreva fizički, izgleda najlakše, ni to nije, jer je skopčano sa emotivno-intelektualnim sazrevanjem i fizičko. Ako ne ide dobro emotivno, ostane fizički često, ne uvek zakržljao. Ako ne ostane zakržljao, a emotivno nije sazreo, onda je infantilan. Od kada postoje medije, mediji postoje čitavi timovi ljudi koji proučavaju upravo to vaše pitanje kako da mediji postane uticajniji i proučavaju i ljudsku psihu i ljudsku fiziologiju sa ciljem da ono što budu kreirali kao jedan set simbola pa posredovali ga jednom tehnologijom, bilo kojom od štampe, bilborda do interneta, da ostavi trag u našem biću. Taj trag ostaje na nivou bilo pažnje, bilo pamćenje. Velika pomoć tim naporima jeste moderno društvo koje je ušlo u vreme relativnog izobilja. Pa ta ideja slobode kod čoveka se onda egoistički ispoljava kroz ideju ako budem imao dovoljno novca, sve je moje. Sve mogu postići, sve mogu biti. Da bi se tu nešto prodalo od političkog kandidata do paste za zube, kada sve radi na principu samoposluge, vrlo je važno da negde u svest ili podsvest čoveku stavite brend, stavite ime. Pa će se on, ako ne razmisli dobro, uhvatiti za to ime, bilo kada zaokružuje svoj onaj glasački listić, bilo kada puni korpu u samoposluzi. Najgora tehnologija u tom pitanju jeste ona koja najbolje zaobilazi razum. Jeste upravo televizija, ovo čime se i mi večeras služimo. Zato što ona radi na principu nesavršenosti ljudskog oka. Naši likovi su ovde milioni nekih tačkica koje svetlucaju na ekranu. To ljudsko oko koje prati takvu sliku se zamara. Televizija na određeni način hipnotiše svog gledaoca. Mi se, govoreći u kameru ili kamera dok lovi nas, kako govorimo, predstavljamo kao ljudi koji se intimiziraju, koji se samo pojedincu večeras koji to gleda obraćaju, a ne nekoj nepoznatoj masi. Tako da ima puno staza i bogaza da se zaobiđe ta razumska brana i da se poruke sklade u neku vrstu polusvesti ili podsvesti. A onda već društveni aranžmani koji se zovu pluralizmi, sloboda izbora, neka vrsta egzistencijalne slobode i tako dalje, dozvolit će da se ti skriveni mehanizmi razigraju i to je ta fina igra koju ste spominjali u razgovoru pred emisiju manipulacije, koja je, kad god rade mediji, neizbežna. Samo je pitanje ko je manipulator i sa kojim ciljem to čini. E to ću vas sledeće pitati. Inače, da, pošto Vladeta jako voli taj religiozni ugao posmatranja, da kažemo, ako je oslobođenje čoveka ili ako je traganje za suštinom kroz religioznu formu mišljenja bilo i jeste jedan od najuzvišenijih ljudskih dometa, setite se samo da su sve svetske religije nastale u vreme kad medija nije bilo. I hrišćanstvo se širilo putem usmene reči, putem apostola i propovednika i mrežom onih puteva koji su tada postojali.
kada je Gutenberg pronašao 1445. godine štampariju i u Mainzu počelo prvo štampanje, već su u hrišćanskim krugovima govorili slovo je ubilo reč. Slovo možete malim ili velikim, reč veliko, veliko. Posle je došla slika. Ja sad to kažem, valjda sam i to negde pročito, to je opet ono, negde pročitaš pa ti se čini da sam govoriš. Slika je ubila i slovo i reč. Sad ne treba ni da se čita ništa, tako da imate jedan proces, sad ne dekadencije, jer dekadencija je složen pojam. Nosi u sebi razliku od degeneracije, na primer, i govori se o dekadenciji još od antičkog vremena i ranije. Ali to je dosta važno, što ste sad pomenuli, duhovnost. Duhovnost počiva na reči i opet na odnosu ja-ti, na ljudskom odnosu. E, kad je počelo, naravno, ništa nemamo protiv Gutenberga, niti protiv štamparije, niti protiv slova, ali Isus Hristos. To je moj dragi Vladan Đorđević, prijatelj, davno mi to rekao kad smo bili mladi. Kaže, Vladete, si ti primetio da Isus Hristos nikad nije rekao idite i pišite ovo što ja govorim, nego idite i govorite što ja govorim. To je ono bitno, a naravno moralo se zapiše i sad ta evanđelja su ostala, hvala Bogu da je zapisano, ali usmeno prenošenje, to je sad ono, je bilo jako sposobno dok je glava bila bez informacija, bila čista glava nekako i to usmeno je, molim vas, Budini govori. Ja sam čitao te Budine govore, Buda je živeo oko što znamo 500 godina otprilike pre Hrista, a tek je negde u drugom veku, po nekima pre Hrista, napravljeni spisi Budini. To su učenici. Pa da, a to je jedinstveno, to je jedinstveno. Kao Davidovi psalmi, koji nisu samo Davidovi, nego i drugih, naravno, od 1000. godine, pa do druge godine, do četvrtog veka pre Hrista, kada su sklopljeni Davidovi psalmi, bilo je puno pisaca Davidovi psalama. Dobro, to je jedinstveno nešto, to je divno, što u tim Davidovim psalmima progovara jedan duh. U Budinim govorima jedan duh. Usmeno se prenosilo dok je moglo. To je isto gotovo. Sad dete ne prima više dovoljno usmeno, nego preko slike, da ne govorimo sad o deci i štetnosti televizije za decu. To ne znam da li... Biće i o tome reči, svakako. Samo mene jako inspiriše ovaj sagovornik što je na našim televizijskim ovako emisijama ređi slučaj. Usmena reč je u stvari postavila granice i ljudskog sveta. Setite se da je Jaspers pisao Isus, Buda, Konfuči i Sokrat. Oni su postavili merila. A svi oni su živjeli u vreme kada je dominirala reč i kada medija uopšte nije bilo ili su bili ti zapisi beznačajni u onom što se zvalo oikos. Neki raboš koliko imam stoke ili robova što se smatralo negrađanskom vrlinom. A kad ja hoću da govorim o lepoti ljudske reči, to je danas retko, to danas malo ko uvažava. Jer pojedinca malo uvažava i samo to da kažem. Uvek citiram studentima, pogrešno ili tačno, ne znam da je rečeno, ne pogani čoveka što na usta ulazi, nego ono što iz usta izlazi. Da, to je od evanđeljima rečeno. Ja bih vas vratio na onu priču, rekli ste o manipulaciji, da ona svakako u medijima postoji, jer kad god krene proizvodni proces u medijima, uvek se zadire u samu tu materiju i mora intervencija, montaža, snimanje, bilo šta, selekcija uopšte. E, kad već ona sigurno postoji, pitanje je onda samo ko manipuliše tim medijima. E, to je moje sljedeće pitanje. Dakle, ko to stoji, mene zanima na globalnom nivou, ko to stoji iza masovnih medija i ko je taj koji selektira, distribuira vesti za ceo svet? Kad bih ja to znao, možda bi postao i neki savjetnik u našim organima države. To je teško saznati. To su toliko već danas komplikovane stvari, jer danas kad kažete masovni medij, to više nije ono malo zanatsko, inokosno preduzeće. To su ogromne korporacije, konglomerati, iza kojih stoje i naravno ogromni broj vlasnika. Svaki od tih velikih poduhvata od CNN-a, pa ne znam, do
šta da uzmemo, New York Timesa. Vi ste naveli New York Times u knjizi. Ima ogroman broj akcionara, pa ih čak u Americi zovu javni mediji, zato što nije pojedinac vlasnik. Međutim, kad se tu istraže te skrivene putanje staze i bogaze kretanje kapitala koji ide preko berzija, ne ovako, da tako kažem, vidljivo, onda su neki ljudi, ja ću pomenuti jednog autora koji se zove Baždikijan ili Bagdikijan, svejedno, on sam tako, kao Jermenin kaže da je Baždikijan, koji je istraživao te najkrupnije medije u Americi, jer američki mediji su najkrupniji u svetu. Negde 80. godina je, tragajući za tim putevima vlasništva, u svojoj knjizi Medijski monopoli, tvrdio da nekih 50 porodica kontroliše audiovizualnu industriju i svetsku štampu. U jednom novijem izdanju iste te knjige, znači ponovljenom i inoviranom novim podacima, naveo je da sad ima podatke da to čini oko 20 porodica ili 20 tih, kako bismo mi danas rekli, modernih investicionih fondova, povezanih lica. To znači da zaista sa ukrupnjavanjem te proizvodnje ili tehnologije koja se realizuje u formi masovnih medija, sve manji broj ljudi odlučuje daleko iza, nisu oni večeras, nisu tu ni u šminkernici, ni u onoj vašoj desk sobi, to su ljudi od moći daleko iza ekrana, iza zvučnika, iza štamparije i oni diktiraju u stvari ono što je njihova izdavačka ili programska politika. To razumeju dok rade, a ako ne razumeju, ne rade više glavni urednici. I onda jednom piramidalnom strukturom vojničke kontrole nad vama ovde novinarima, ona se realizuje u praksi. A šta je njihov krajnji cilj? Njihov krajnji cilj jeste da pokažu svoju viziju sveta, da ljudima saopšte ono kako oni misle šta je pravda, šta je istina, šta je demokratija, šta je dobro za modernog čoveka i tako dalje. Ima li profita tu? Naravno da ima profita i ti najkrupniji mediji se i kreću ili rade na pogonskom gorivu koje se zove novac. Jednostavno, to je jedna nova, ultralaka industrija koja već duže vreme, već posle 70. godina, kao industrija svesti se naziva. Taj naziv inače i stariji, hoću da kažem samo opravdava naziv industrija zato što se u njoj obrće toliki novac koji prevazilazi recimo proizvodnju, ne znam, cipela ili proizvodnju nekih mašina, glodalice i tako dalje. Tako da je to jedan multinacionalni svetski biznis koji onima koji su najjači igrači donosi najveće zarade. Evo, kad smo na tom terenu, pre jednu godinu dana profesor Bogoljub Šijaković, on predaje filozofiju na Teološkom fakultetu, imao je predavanje na temu globalizacija kultura medija. Pa on je tu jednim delom pokušao da odgovori na ovo što sam ja sad vas pitao, ali prvo njega da čujemo. Sa strepnjom postavljamo pitanje. Da li je u medijima više uopšte mogućno odbraniti moralna načela od logike profita, naime logike globalne moći. Pitanje je u kom se smislu danas uopšte može postaviti pitanje o ulozi novinara, pa i pravoslavnih novinara, pa i o ulozi intelektualaca u društvu. U medijima o svemu odlučuju glavni urednici. U redakcije ulaze novinari koji su već prethodno poraženi, a za bavljenje novinarstvom nije potrebno nikakvo naročito znanje. Vidimo svakodnevno na televiziji naročito koliko ima šetajućih podmetača mikrofona, koji se zovu novinari. Uostalom, ritam novinarskog posla, podređen takozvanim aktuelnostima, i nalog produktivnosti ne dopuštaju da se ičemu pristupi ozbiljno. Okvir novinarskog rada je zadat. Poredak moći se ne preispituje, već se opravdava, pa su otuda mediji ponizni prema moćnima,
a oholi prema slabima. U takvim uslovima načela nas ne obavezuju, kritička svijest iščezava, neznanje je prednost, ignorisanje stvarnih problema je uslov novinarskog posla. Bijeda, siromaštvo, boleštine, ekološka katastrofa, neopisivo neznanje, sve to postoji samo u stvarnosti, ali srećom ne i u medijima. Važno je da je u medijima lična sloboda, tobož svakome zajemčena najsavremenijim oružjem, i da je životna sredina navodno očuvana za buduće generacije. O idealima je danas besmisleno govoriti, jer živimo u vremenu koje Cornelius Castoriadis pravom nazvao uspon beznačajnosti. Evo, ponovo smo u studiju. Profesor Jerotiću, šta kažete na ovo izlaganje? Da li se slažete s tim da živimo u dobu uspona beznačajnosti? Pesimistički realizam bi ovo bilo nešto otprilike. To je uglavnom sve samo negativno, ali tačno, više manje, da. Da, to je jedan profesor engleske književnosti savremen rekao da je visoka kultura 19. veka izgubljena u 20. veku, visoka kultura. Sad visoku kulturu su držali visokokulturni ljudi, valjda to uvek tako bilo. Ali nema je više, tako da je elita koja je još ostala ne bavi se više visokom kulturom. Tako da ovo je sve dobrim delom tačno, ali da čujemo i profesora šta kaže, da li su novinari takvi kako nam je prikazao profesor Čijaković, ne moraju biti uvek novinari toliko rđavi. Iz onoga što sam pre inserta rekao, proizilazi ono što mogu samo da ponovim, a to je bio sam i sam student novinarstva, brinem sada za obrazovanje novinara na jednom fakultetu političkih nauka ovde u Beogradu. I to naravno nije jedini razlog da malo drugačije mislimo o novinarima. Ako smo se složili da postoje neki skriveni komunikatori, da postoje neki koji kroje kapu ne samo novinarima nego i nama, u svim oblicima života, od zdravlja do, ne znam, sporta i na drugim načinima, onda treba malo novinare amnestirati. Oni su samo vrh ledenog brega, oni su samo oni koji se eksponiraju. Naravno, i oni se dele. Dele se na jednu manjinu gde su slobodno umni, hrabri i uglavnom freelancer novinari, jer niko neće da ih primi. Toliko su samosvojni i slobodni da se ne uklapaju ni u čije politike, izdavačke ili programske. Postoji jedan ogroman deo koji su mainstream novinari i tamo gde su uslovi njihovog rada bolji, gde ih ima više, gde društvo nije siromašno, gde korupcija ne nagriza sve, pa i novinarstvo. A videli ste da jede i zdravstvo i carinu i sve drugo. Zašto bi novinari bili sve to primer? Onda je taj mainstream ono što, da tako kažem, za većinu ljudi predstavlja to novinarstvo, i postoji jedan, opet srećan mali deo, to su ti novinari na dugme, novinari koji su uvek spremni da se za bilo koju ideju koju iznosi moćnik svim srcem založe, ne bili imali kakvu polzu u životu, karijeri, novcu, stanu i tako dalje i tako dalje. Profesor Jerotiću, nemoguće je ne zapaziti veliku zainteresovanost medija za perverziju, agresiju, nasilje, ratove, zlo uopšte. Koliko to utiče uopšte na naše ponašanje? Da li se može reći da je tim propagiranjem zla došlo i do moralnog srozavanja savremenog društva? Pa verovatno. Jedan savremeni hrišćanski teolog delio je ljude na pčele i mrave, i pčele i muve. Pčele skupljaju med, idu od cveta do cveta, muve su na đubrištu i prenose zarazne bolesti. Pa sad, ako prenesemo ovo na medije, koji, naravno, u svakom čoveku je i pčela i muva, prvo to, nećemo oštro deliti. Ali je dosta važno ko vodi medije, sad kanale, nećemo pominjati naše kanale, ali ako preovlađuje pčela nad muvom,
onda ipak nešto i dobro stigne do čoveka. Ali čovek je po prirodi palo biće, što bi rekli hrišćani, i ima neku perverznu strast za zlim, zlom u sebi. Ima to. Tako da kad čuje nešto zlo, uvek je tu spreman da čuje, ne bi li opravdao zlo u sebi. To je ono, jer ako zla toliko ima u svetu, onda ni ja nisam najgori. Naravno, to ide ili sa osjećanjem krivice, nesvesnim, ili bez osjećanja krivice. To je dosta važno. Jer ako čovjek kao Božje biće ipak stalno nosi u sebi neko skriveno osjećanje krivice, to onda ne završava se dobro, bilo kada, prođu godine, ali onda ili neka psihosomatska bolest, ili alkohol, ili nešto drugo, ipak... Tako da to dobro i zlo su stalni problemi ljudski, razume se. I jedino ostaje ipak neko prosvećivanje. Evo, vraćam se i na Dositeja Obradovića i na proces prosvećivanja, ako može, može valjda, da se ljudi nekako malo kritički odnose, gledaoci. Znači imamo ono staro Kantovo dogmatsko, skeptičko i kritičko ponašanje, mišljenje čoveka. To je jako lepo. Najčešće su ljudi na dogmatskom stupnju. Ono kako mu daješ, tako prima, zbog sugestibilnosti. Onda počinje sumnja da se javlja u njemu, to je već jedan viši stupanj. Pa dobro, sumnješ, da li je tako? Pa jedne novine ti kažu jedno, druge drugo, o novinama nismo ni razgovarali, uglavnom samo televizija, pa jedan kanal kaže jedno, drugi drugo, to je dobro. Zbunjuje, neke zbunjuje, pa kaže, ma dajte mi odgovor tačan, da ili ne. E pa, između da i ne je spektar Božji boja. I ako počnemo dete da učimo da ima više boja, kako je lepo u deci davati da crtaju nešto i da nauče prvo da razlikuju boje. Kasnije ću u sebi razlikovati te boje. Čovek je biće sa mnogo boja i spektra, onda će i kao gledalac televizije, opet televizije ili sa internetom, umeti da razlikuje. E, stići do kritičkog mišljenja je komplikovano. To je već jedan viši stupanj, kritičko mišljenje, onda si zaista kritičan na ono što gledaš. Profesor, evo da štampa ne ostane baš zapostavljena. Najpikantnije vesti unapred su nekako kao pripremljene da, tako barem važi jedna od teorija, da odvlači pažnju od onoga što je važno, i nameće se ono što je zanimljivo. Čak Ljubomir Nenadović, pročitao sam neki njegov citat, kaže da i kada se ništa ne dešava, novine su pune. I čitate ih kao da jedete lubenicu. Kaže, stalno nešto žvaćete, a u ustima nema ništa sem vode. Kako vi tumačite ovu tabloidizaciju medija? Ajde da pričamo o tome. Evo, to je u Srbiji sve veći fenomen. Tabloidizacija ili izraz tabloid uopšte nije pežorativan. To je kod nas dobilo jedan prizvuk da biti tabloid znači uvek nešto loše ili niskog kvaliteta. To je samo pitanje formata. Pitanje formata koje je opet nametnuo stil svakodnevice ili života. Kad ne bismo na posao išli u tramvajima, metroima i autobusima, nego konjskom zapregom, mogli bismo čitamo staru borbu. Prostora ima. Pošto se guramo, tako je izmišljen tabloid za tu masovnu transportaciju ljudi kao neke robe. Da li pričamo o sadržaju? Da pričamo o sadržaju, da. Tabloidizacija tu znači loš sadržaj. Ona znači senzacionalizam. Ona znači da se izdavač novina, ja ponovo kažem on prvo, a tek posle urednik, pa tek na kraju novinari, na kraju i oni su birali da tu rade, a ne moraju, što ovako lepo zvuči, ali egzistencijalno nije uvek izvodljivo. Opredelili su se da što brže, lakše ili u teškim uslovima bar nešto zarade. Primenjuju formulu 3S, sport, seks, senzacionalizam. Zadnja strana ili third page girl ili ne znam koja, senzacionalizam bilo koje vrste i sport kao neka ljudska, agonska, uvek životna potreba. Rekao sam
tri su načina ili tri razloga za to, ja mislim da kod nas prevlađuje ovaj posljednji. Toliko je siromašno tržište štampe, toliko malo novina naše novine prodaju, toliko smo neuporedivi sa Evropom. Zadnji smo možda ispred Albanije po broju primjeraka koje neko kupi, da onda barem nešto eto, da zarade ili barem da pokriju guberom, da se pokriju, olako pristaju i na tabloidizaciju. E sad, možemo reći zašto to ljudi uzimaju. Nije tu samo ljudska priroda, neka vojerska ili ovo pitanje palog bića, jeli? Moram reći da često, pogotovo naši tabloidi, pogotovo ovaj na koji svi misle kad kažemo tabloid, kaže u lice ili odštampa ono što milioni građana ove zemlje misle, a nemaju kome da kažu, niti ako kažu i ko to sluša. To je opet znači i bolest društva, nije samo bolest štampe. Ako bismo imali, da tako kažem, druga mesta, počeo od skupštine pa nadalje, gdje se može lepo govoriti, gdje se može lepo obhoditi i gdje bi ono što je najvažnije, neko konačno rekao istinu ovim ljudima, završio jednu aferu sa onim popu, pop, bobu, bob, onda tabloidi ne bi imali baš mnogo posla. Da, ovdje je igranka bez prestanka. Evo, pre nego što pređemo na uključenje gledalaca, profesore, pomenuli ste decu, nekako smo na njih najosjetljiviji. Veliki je problem za roditelje u posljednje vreme sadržaj koji se plasiraju i putem medija, a to je svakako i film. Da li je to za njihovu decu, da li će se negativno odraziti njihovo vaspitanje, odrastanje? Možda je tabu film Harry Potter i serijal njegov. Ja sam uzeo za početak insert iz filma Harry Potter i Kamen mudrosti, pa evo da pogledamo jedan delić pa ćemo se vratiti. Rotiću, moram da napomenem da je Papa Benedikt XVI, samo što je bio inaugurisan, loše protumačio Harry Pottera, rekao da priče o vile, veljenacima, magije loše utiču na hrišćanske duše. A važno je reći da, na primjer, Papa Jovan Pavle II nije imao ništa protiv Harry Pottera. Kako vi gledate, može li to negativno uticati na decu? Pa ja to nisam gledao nikad, niti čitao, tako da ne znam da kažem. Ovo sad sam video što ste pokazali. Deca nemaju roditelje više, jer su roditelji nezainteresovani za decu. Pa onda svi zajedno gledaju televiziju, bez obzira šta je emisija, to se i ne bira dovoljno za decu. A deca koja su inače maštovita, govorimo o zdravoj deci dobrim delom, koja su sva su deca maštovita, ta mašta nestaje polako. Jer je gledanje inače pasivan čin, stalno smo to indirektno govorili, da je gledanje pasivno, a učestvovanje rečju, govorom, komunikacijom, dijalogom, aktivan čin. I čovjek je i aktivno i pasivno biće i to je borba u njemu neprekidno, aktivnog i pasivnog. Sad preovlađuje pasivno, otud valjda i mogu da vladaju nama. Ovo što ste malo pre rekli, nevidljive sile, vidljive sile, ko vlada, ali ljudi postaju polako pasivniji sve. Diktatori su na svoj način te činili, nemački i ruski narod, pasivnim. A sada je to mnogo suptilnije i opasnije kako se danas čovjek u celini, uglavnom zapadnoevropska civilizacija, uvijek treba se ograničiti. Ne znamo mi dovoljno ni islamsku, ni azijsku. To je druga priča. Ali zapadnoevropska postaje polako sve pasivnija. Ovo mi se čini da ne deluje dobro na decu. Imam utisak taj. Tako da treba videti, testirati, a to su ovdje radili psiholozi, kako deca sa koliko godina, i to je pitanje, 5 godina, 7 godina, 10 godina, kad gledaju ovo, kako reaguju. Možda su to i naši radili, to sad ne znam da kažem, to bi psiholog znao. Neka deca su potpuno ravnodušana to, neka neće da gledaju to, druga su fascinirana tim gledanjem. Tu već možete dati 3 kategorije psihološkog vaspitanja, a i odnose prema roditeljima, kakvi su roditelji, tako će ta deca da reaguju.
Znači imamo zdravo reagovanje, imamo mlako reagovanje, imamo fascinantno. Jer televizija fascinira i decu može da fascinira, a odrasle, pa ako su odrasli fascinirani kao roditelji, što ne bi deca identifikujući se roditeljima takođe bili fascinirani, jer i roditelji gledaju Harry Pottera. Sledi blok reklama, pa pitanja gledalaca. Ovo je poklon za vas. Ništa mi nismo naručivali. Što si ga otvorio? Kako ćemo sad da ga vratimo? Ne morate da ga vraćate. Vaš je. Slušaj, nosi ovo iz moje kuće, razumeš? To je nagrada za vašu lojalnost. Bilo je telefoni iz Srbije. Mora da je greška. Nije greška. Hvala za vernost. Vaš MTS klub. Klub korisnika mobilne telefonije Srbije. Pre nego što čujemo prvog gledalca, profesore Radojkoviću, vi niste dali komentar na Harry Pottera. Najkraći komentar bi bio, voleo bih da ništa ne znam o tome, ali da imam toliko godina kada to mogu da gledam sa uživanjem. Nije problem Harry Potter, ja mislim da je to čak i neadekvatan insert. Problem je što mediji s vremena na vreme, u vreme takozvane moralne panike, kad se nešto loše dogodi deci, kao što su bili u Britaniji, ona dva, tri petogodišnjaka koji nekog vežu za prugu pa ga pregazi voz, onda se svi zgražavaju kako je to moguće, gde su to naučili, identifikuju naravno da u stotinama crtanih filmova koji crtani junaci vezuju drugog za prugu i tako ga likvidiraju, pa onda nastave život. Dakle, problem jeste da li deca više pate i lakše bivaju na toj sugestibilnoj uzici nego odrasli. Da, tu dvojbe nema i sve se to zna zašto, to zna psihologija, znaju pedagozi. Pitanje je samo, kako je Vladeta postavio, istraživano je. Ja mogu to da kažem kao komunikolog. U nebrojeno mnogo puta, posle tih činova moralne panike, da li je toliko pogubno što recimo u Americi pre nego što krenu u školu deca vide oko 10.000 ubistava na televiziji pre uzrasta da odu na prvi čas. I moram da kažem da nikada niko nije dokazao bilo kakvu čvrstu uzročno-posledičnu vezu između nasilja u medijima i nasilja u stvarnom životu. Što znači ne možemo operisati medije od nasilja, dogod je život nasilja. To bi bila laž. To bi bilo onda ono lažno gledalo koje bi govorilo da smo svi divni, idealni, dok ne dođe kao u pepeljuz ili negde, ili do raspada sistema. Ali to je pitanje šta je starije, je li agresivnost u pojedincu, u genima, u biologiji, ne znam odakle dolazi, posle naravno i iz vaspitanja, ili mediji. I to je nerešivo pitanje. To je pitanje, kako bi se reklo, šta je starije, kokoška ili jaje, ali najsjajniji odgovor opet dao jedan komunikolog koji je rekao, ni on ne zna šta je tu kokoška, šta je jaje, šta je starije, ali zna sigurno da su mediji, to je televizija, inkubator. Da danu šansu i gledalcu. U tom inkubatoru se leže i dobro i zlo. Izvolite. Dobroveče, izvolite. Halo. Dobroveče, izvolite. Pozdrav svima u studiju. Imam pitanje za oba vaša gosta. Interesuje me vaše mišljenje o ovim takozvanim reality show emisijama poznati kao Big Brother. Eto toliko, hvala. Nemam pojma, ja. Pa ja ne gledam televiziju. Neka prvo profesor Radojković kaže, ne znam, on će vas uputiti. Ne znam, to ćete vi moći reći. Ja. Da, reality show kao i kviz milioner, kao i neke druge stvari su uvoz. To je licencna roba. To je kao lon poslovi, znate, ono, kad vam boss da modela, vi šijete posle u kluzu ili negde. To su izmislile... Big Brother je počeo 70. godina, kao TV istina. To je izmislila Endemol kompanija, koja se bavi svetskim poslom entertainmenta i prodala je. I to je njen najpoznatiji proizvod koji je
50-ak zemalja izveden na isti način po njihovom scenariju koji morate da pratite, ako legalno, naravno, to emitujete, kao što i Kviz milioner. Uključite sad večeras RTL ili bilo koju drugu svetsku kompaniju, ako ima Kviz milioner, isti je scenariju, ista je muzika, to mora tako. A reality show je praktično ono traganje televizije za u tim uslovima konkurentske borbe za mesto pod suncem. To je pitanje čime još mogu da fasciniram ljude ako smo sve to već probali što smo mogli od hleba i igara u Rimu, jeli, pa do na koje je jedan reditelj rekao televizija će uskoro direktno prenositi pogubljenja tamo gde još ima smrtne kazne. Jer sve ove druge oblike izopačenosti je toliko puta prenosila da konačno su ljudi kao i na sve drugo oguglali. Znači, reality show je sa jedne strane jeftin za onog koga produkuje, jer samo jedan dobija nagradu, a to traje mesecima. Privlači i veliku pažnju, dakle, donosi novac koji emiter putem reklama i drugih prihoda. Treće, daje iluziju gledalcima da konačno oni o nečemu odlučuju. Ako ni o čemu drugu, ne mogu da utiču na to ko će biti u vladi, ko će biti ministar. Čak više danas, kod nas barem, niko je, ko je poslanik. Oni ovde glasanjem odlučuju ko će ispadati iz te igre i ko će na kraju pobediti. Znači, ima jedan užitak, jedno zadovoljstvo ili iluziju da o nečijoj sudbini oni i oni konačno odlučuju i drže u rukama. I verovatno, to će Vladeta možda bolje reći, tu ima jednog onog voajerizma. Znači, zadovoljavanje nekih voajerističkih poriva koji su postali umetnosti u fotografiji i tako dalje. A koji su prastari Rani. Opet. Etolozi ipak misle da je agresija nagon. Tako da nema kokoška jaje, nego prvobitno agresija, posle sve ostalo. Mediji, pa ima, tako onda, dalje. Onda znači ako imam u genima nasilje, televizija će mi da, pomoći da naučim kako jeste, da ga... Da, ako imam već težnju, ali agresija ne mora biti nasilje. Agresija je energija, jeli, koja se može konstruktivno upotrebiti. Pravcu biofilije. To su energije. To je energije, da bome, biofilija i nekrofilija. Vraćamo se uvijek iznova na Froma, zaboravljenog, nepravedno. Sad ne znam da li je gledalac. Sljedeći gledalac. Bio zadovoljen, ali opet smo zaboravili na njih. Izvolite, dobroveče, pitanje. Dobroveče, ovdje je Dragiša Otašević. Htio bih da pozdravim sve prisutni u studiju. Imao bih pitanje za profesora Jerotića. Pitanje u vezi sa maštom čovekovom, pošto je mašta nešto najbitnije što čovek može da posjeduje, da li mediji mogu da unište maštu time što će dolaziti u kontakt sa decom ili će ta mašta ostati neiskorišćena u toku života i može da se razvije u kasnim životnim dobima? Hvala. Vi ste već nešto pričali. Jeste, malo pre smo o to govorili da deca koja su suviše vezana za televizor, a ne za igru sa roditeljima i međusobnu igru, da mašta se gubi, da mašta nestaje lagano i da postaju takva deca kao odrasli pasivni, više nego aktivni. Vraćam se na ono da je čovjek i aktivno i pasivno biće, ali da postoji jedna opšta težnja koju se moramo odupirati koliko god možemo svi, da ne postanemo pasivni, a to znači i ravnodušni. Opasnost velika, ne od ateista, teista, ako su dogmatičari ili fanatični, teisti, nego od ravnodušnih. 21. vek može doneti vrlo veliku opasnost ravnodušnih ljudi, a tu onda mediji mogu odigrati lošu ulogu. Pri svemu tome, maštovita deca, ako relativno nisu oštećena previše televizijom, a i drugim mogućim oštećenjima, tu svoju maštu izlaze, dovode do ostvarenja. Ne moraju svi biti umetnici, ali današnji pedagozi i psiholozi kažu da je svako zdravo rođeno dete talentovano, da ima neki skriveni talent u njemu. I eto, treba to negovati koliko se može, a ne ugušivati te potencijalne talente koje imamo.
Da, profesore Radojkoviću, preskočio sam da vas pitam, da li se vi slažete sa tim stavom da više glavni proizvod medija nisu informacije, već sama publika, javnost? Lepo bi bilo kad bi proizvod medija bila javnost. To bi onda značilo da mediji stvaraju jednu populaciju kritičkih potrošača, da ih tako zovemo, ili ljudi koji misle, pa onda kao misleći ljudi o stvarima svog društva, politike, odlukama koje treba doneti, stvaraju javnost koja će izlučiti javno mnjenje. Naprotiv, mediji danas sve više gledaju da nas drže na nivou stada. Ima o tome onih karikatura u Danas, pastira i ovaca, i više da nas drže u nekom stanju polupsihoze, da nam ponude te skampističke putiće, da pobegnemo od frustrirajuće stvarnosti, da nas ponekad razgale ili oslobode napetosti kroz dobar meč, kvalifikaciju neku, kao što nam se dogodilo sad za svetsko prvenstvo. Imaju puno nekih, da tako kažem, korisnih stvari. Ali, kad ih postavite na komercijalni model i kažete idite na tržište, nema drugih izvora, nema pretplate, vi niste javni servis, zaradite svoj novac, onda ste im rekli isto tako, što ovom pitanju kao da zvuči, budite perverzni. U smislu, isporučite, to je vaš zadatak. Što veći broj gledalaca onome ko će vama da plati za emitovanje reklama. Da nije tako, mi danas ne bismo raspravljali uopšte čiji je rating najveći, čiji je share najveći. Možda sutra i tebe bude pitala urednica ili ti pokazala rezultate gledanosti ove emisije, pa postavila pitanje šta ćemo dalje. Znači, kad medij mora da zaradi, onda on zaista kao da pakuje svoju publiku i da je nudi u paketu onom ko mediju plaća njegovu egzistenciju. Na svu sreću, Studio B je neka vrsta javnog servisa na budžetu Skupštine grada, da, ali opet od reklama se živi, reklame pa gledalac. Za porodične veze i sve druge veze koje stvarate. Telekom Srbija. U vezi sa vama. Dobro veče, izvolite. Dobro veče, ovde je Vlado Dodik iz Beograda. Pozdrav svima u studiju. Imao bih jedno pitanje za gospodina Jeretića. Rekli ste na samom početku emisije da je najosnovniji i najprirodniji oblik komuniciranja između ljudi nešto u stilu ja-ti. E sada prvo me interesuje vaše mišljenje o tome da li je takva ili bar neka slična vrsta komuniciranja moguća i pod kakvim uslovima i na relaciji čovek-bog. I drugo, ko se u toj vrsti komuniciranja, znači između ljudi i Boga, po vašem mišljenju, javlja, nudi ili nameće kao posrednik sa tendencijom da možda preraste i u mediji sa čak negativnim karakteristikama koje imaju mediji u drugim vrstama komuniciranja i koliko ta opasnost možda ne preti čak i samoj crkvi danas kao instituciji, bilo da je u nekim stvarima recimo suviše konzervativna, negativno ili opet u nekima suviše sekularno liberalizovana i slično. Hvala. Za hrišćanskog čoveka i za vernika svake druge religije, odnos ja-ti je odnos i sa Bogom. Kada komuniciram sa čovekom, komuniciram i sa Bogom, jer je u čoveku Bog. Znači, u svakom od nas se nalazi Bog skriven. Posrednik je Isus Hristos u hrišćanstvu i taj posrednik živeo i u nama i dalje živi, ako živi, pre 2000 godina. Ako taj posrednik neprestano živi u nama, mi ćemo znati dobro kako ćemo komunicirati sa drugim ljudima, razlikovat ćemo ili ćemo bar donekle uspeti da razlikujemo pčelu od muve i izbeći će se onda ta opasnost o kojoj ste govorili s pravom da se može uvući i u crkvu. Znači, ostajemo ipak na toj komunikaciji ljudskoj koja nas može jedino spasti, čovek sa čovekom. Ne možete sa internetom dovoljno komunicirati kao sa predmetom, a ljudi pošto ne komuniciraju međusobno, to je ta nesreća velika koja treba da se
ublaži u najmanju ruku, ako ne otkloni, ali to je sad 21. vek, ne znamo, nismo proroci, da znamo. Ljudi se vezuju za internet tako, puno stvari korisnih saznaju iz interneta, ali ne i kako će komunicirati sa drugim čovekom. I taj isti, koga sam već pomenuo, John Gage, koji je pozitivno govorio, jer je sam izumeo jednim delom internet, rekao je da je bio neprijatno iznenađen kad je te ljude s kojima je najpre preko interneta komunicirao, upoznao lično. To nisu ti isti ljudi s kojima je on razgovarao preko interneta, kada je razgovarao ja ti. Ja vam se zahvaljujem što ste bili gosti emisije Agape. Poštovani gledalci... A možemo li mi, osim toga, i da sutrašnjim domaćinima i njihovim gostima čestitamo slavu? Ja sam upravo to teo da kažem. A, dobro. Anticipirali ste moju misao. Da, evo... Nalazim se u medijima. Evo, navečer je Svetog Nikole, kažu, najveća slava u Srba. Polovina Srba slavi, a druga polovina odlazi u goste kod domaćina. Svakako, čestitamo svima koji slave i onima koji odlaze. Također želimo da provedu u jednoj duhovnoj atmosferi te ručkove i večere. Poštovani gledalci, to je bilo sve za večeras. Reprizni termini emisije Agape su sreda 13.10 i subota 17.15. Hvala na pažnju. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza Agape.